Glavna poruka, ali mislim da smo svi toga svesni. Ako nismo bili, sad smo sigurno svesni. Diversifikacija, odnosno različiti putevi nabavke gasa i nafte, različiti putevi i različiti dobavljači od kojih nabavljamo gas i naftu, jesu jedini način, dakle jedini način da jedna država bude stabilna. Sa druge strane, ne može jedna država da bude samo stabilna, mora da bude stabilan ceo region. Dakle, kada pati jedna država zato što nema dovoljan dotok energenata, pati i svaka druga. Dakle, suština ove konferencije i našeg zajedničkog sastajanja nisu samo ovde ministri Evropske unije. Dakle, ovde su ministri zemalja koji nisu još uvek članice Evropske unije, a želimo da budemo kao što je Srbija ili kao što je Severna Makedonija. Ovde su predstavnici Evropske komisije, ovde su ministri Azerbejdžana, Turske. Dakle, suština je da svi partneri koji učestvuju u tom lancu snabdevanja i energetske sigurnosti budu zajedno. I ono što je takođe poruka solidarnosti, mi moramo da budemo zajedno. Neke stvari su iznad svake vrste politike. Dakle, osudili smo invaziju Rusije na Ukrajinu. I znamo šta znači ratovi, znamo šta znači sankcije, ali nama dolazi takođe zima i mi moramo da obezbedimo dovoljne količine energenata. Razgovarala sam sa ministrom, odnosno sa zamenikom ministra Turske, razgovarali smo o slobodnim kapacitetima u turskom toku za gas, razgovarali smo o načinima, dakle, kako se pripremiti ne samo za ovu zimu, nego i za narednu zimu. Razgovarala sam posebno sa ministrom bugarskim energetike, zato što ono što je za nas jako važno, danas se potpisuje ugovor za interkonekciju između Srbije i Bugarske za bugarski deo, dakle na teritoriji Bugarske koji će se raditi. Prema tome, sad smo već gotovo sigurni da sledeće godine u septembru ćemo imati tu interkonekciju, to znači sledeća zima će nam biti mnogo lakša. Razgovarala sam s ministrom Azerbejdžana, ne zaboravite, oni su veliki snabdevač, dakle, gasa, razgovarali smo čak i o vodoniku. Prema tome, ovde nisu samo u pitanju kontakti, ovde je u pitanju šta radimo ove zime. Srbija će zaista učiniti sve. To sad više nije pitanje, tu prijateljstva nema. Srbija će učiniti sve da ima dovoljne količine svih energenata, bez obzira koliko to bilo teško, jer energetika je takva da ne možete da uradite danas nešto, sutra da vidite rezultat. Potrebno je vreme za sve.